Bam! To je to! Jednom kada pogode, dalje nema. Peugeot se već neko vreme trudi da osvoji novi dizajn, ali sada sa ovim, sa modelom 3008, ni oni najzlobniji neće imati šta da im prigovore. Pazi ovako, migavci u virtuelnim lavovskim zubima. Upečatljiva, luksuzna maska poput onih na Mercedesu. Oštre, ali čiste linije, ne onako preterane kao kod ranijih Peugeota. I oblik kupea. Veliki spoiler pozadi. Još jedan upečatljiv detalj, zadnja svetlosna grupa. Točkovi od 19, a mogu da budu i od 20 inča. Deluje kao kompaktni komad metala koji ima lavovsku poruku. Ja sam došao, a ostali mogu da se sklone. U našim predstavljanjima obično ne komentarišemo dizajn automobila, ali ovaj Peugeot je zaslužio da napravimo izuzetak. Peugeot 3008 do sada je prodat u preko 1.300.000 primeraka, ali ne zato što je bio lep, nego zato što je predstavljao razuman paket. Sada se priča malo promenila. Kad imate običan sat i luksuzan sat, oba pokazuju tačno vreme, oba rade isti posao, ali kada luksuzan stavite na ruku, jasno pokazujete da imate novca, da ste uspešni u tome što radite, da cenite tehnologiju, a ne samo ispunjavanje forme. I to vam je Peugeot 3008 do sada i od sada. Još jedna razlika je i u dimenzijama. Sa 4 metra i 54 cm, novi 3008 je 9 cm duži nego ranije. Već na prvi pogled jasno je da je ovo ozbiljniji auto u svakom smislu, iako i dalje pripada kategoriji kompaktnih SUV modela. I da, Peugeot je konačno priznao da je njegov iCockpit rešenje primenjeno na svim prethodnim modelima sa instrumentima koji su iza i iznad upravljača. Loše rešenje jer su instrumente mogli da vide samo oni koji voze evo ovako, sa upravljačem u krilo kao onim autićima na sudaranje. Sada je sve novo i problema sa preglednošću više nema, čak i ako podignete upravljač u njegov najviši položaj. I dobro, neki će zameriti Peugeotu što je podlegao modi i stavio ovde jedan veliki ekran, ali Peugeot nije kao drugi. Ovaj ekran nije samo nataknut i nasađen tu, on bukvalno lebdi u vazduhu, nije nigde naslonjen, ima LED osvetljenje iza koje pogotovo uveče onako potencira taj visokotehnološki osjećaj, osjećaj futuristike, da ekran zaista tu negde lebdi u prostoru. Takođe, za razliku od drugih, Peugeot nije uzeo dva ekrana i plastikom ispojio u jedan, što je jeftinije rešenje, kao što rade Mercedes, BMW, Hyundai i svi ostali. Ovo je zaista jedan veliki ekran. Ja ne mogu da se otnem utisku da stalno komentarišem dizajn ovog automobila, ako ne bi trebalo da se bavim dizajnom, ali ovo je najlepša kabina u čitavoj autoindustriji. Peugeot je uspeo da svoje inače originalne rešenja odvede tri koraka dalje, a da se ne pretvori se u besmisao stavljanja nekih stvari koje ne služe ničemu. Pogledajte kako lepo teče ova linija po sredini centralne konzole. Tu su tasteri za audio sistem, odabir režima vožnje i prečice vezane za klimu. Iznad je ostava za telefon sa punjačem, ispod je još jedna duboka ostava. Ma šta da vam više objašnjamo, uživajte u ovim detaljima koji prevazilaze sve ono što velika nemačka trojka na svojim premium modelima može da ponudi. Prednje sedišta imaju podešavanje širine naslona, zatim masažu, više tipova, pa i grejanje i hlađanje. Pozadi je dovoljno prostora ako niste viši od 1,90 m, ali ne za tri, već samo za dva putnika. Prtljažnik od 520 litara naravno može da se proširi, i to prvo preklapanjem srednjeg dela sedišta, da ponesete skije recimo, pa onda preklapanjem ostatka. Pod prtljažnika ima dva nivoa. I evo još jedne poslastice. Na centralnoj konzoli nema tastera, tu je jedan ekran sa prečicama koje su vam neophodne, kao kod nekih drugih Peugeota, samo da ovde listate da li želite ovaj ili ovaj komplet. I umesto tražite neke opcije po centralnom ekranu sa nekoliko pritisaka, evo hoću sad recimo da nađem panoramsku kameru, pa stisnem ovde, pa stisnem ovde i sad mogu da uključim panoramsku kameru, što traje dosta dugo. Ja lepo odaberem gde želim da bude prečica za tu opciju, držim tu taster, evo ga, pritisnem na panoramsku kameru i sada je prečica tu i mogu jednim pritiskom da dobijem to što sam hteo. Peugeot na istoj platformi, u istom automobilu, nudi električni pogon samo napred, električni pogon na svim točkovima, plug-in hibridni pogon i benzinac sa blagim hibridom, baš kakav mi vozimo. Koji možete da kupite zavisi na kom tržištu kupujete, ali Peugeot nudi sve opcije.
kao što smo rekli, danas vozimo takozvani blagi hibrid, odnosno benzinec kome pomaže mali elektromotor. Imate 136 konjskih snaga iz 1200 kubika, odnosno iz 3 cilindra. Na papiru to ne obećava bog zna šta, ali verujete u vožnji, delo je zaista prijatno i tečno. Ako nećete svaki dan da putujete negde sa punom kabinom putnika i punim prtljažnikom, ovo će biti zaista dovoljno. Međutim, ovaj blagi hibrid se ponaša na jedan neobičan način. Dakle, inače blagi hibridi koriste elektromotor da pomognu na ubrzanju i nekim režima vožnje. Ovde vi startujete sa semafora malo na struju, pa se onda priključi benzina. Zapravo, imate ponašanje pravog hibrida sa malom baterijom blagog hibrida. Do stotke stiže za desetak sekundi. Maksimum je 200 km na čas. Potrošnja može da bude ispod 6 litara ako vozite magistralom i poštujete ograničenje brzine. Ali mali motor na autoputu pije i do 9 litara. Ali zašto bi svaki auto morao da pruža ubrzanje, brzinu, sportski žustar osjećaj? Malo ljudi koji tako voze. Zapravo, malo je mesta gde danas uz sve kontrole brzine možete tako da vozite. I Peugeot je to shvatio i zato nam je ponudio opciju koja insistira iznad svega na tišini, na smirenosti, na uglađenosti rada automatskog menjača, iznad svega na lakoći vožnje. Jedino nam je žao što automatik ima samo 6 stepeni prenosa. Mada nemojte misliti da 3008 nije pravi Peugeot. Testovi stabilnosti potvrđuju da se i tekako lepo nosi sa brzim promenama pravca. Ova šasija je spremna za mnogo više nego što deluje na prvi pogled. I da, još nešto, bit će onih koji će kukati zašto Peugeot nastavlja tradiciju ovih kvadratnih upravljača. Ne može lako da se okreće jednom rukom. Ako imate pravilnu tehniku upravljanja, uopšte vam ne treba ni gornji ni donji deo, odnosno možete sve ovo zajedno da odsečete, jer ruke se drže tačno ovde gde su mesta napravljena za vaše palčeve. I kad dolazite u krivinu, nikad ne vučete volan, nego ga uvek gurate, da biste mogli na osnovu otpora vašoj ruci da znate kako vam leže guma. Evo pogledajte kako to izgleda. Ja guram volan, ruka koja nema šta da radi, pređe tamo gde je bila. Ja sam minimum pokret u ruku, imam maksimalni okret upravljača, mogu maksimalno brzo da usmerim auto tamo gde sam poželeo da on ide. Što se nas tiče, Peugeot zaista ide u pravom smeru. E sad, evo još nekoliko setnica koje će neko iskoristiti kao pohvalu, a neko možda kao zamerku. Džepovi na vratima su obloženi mekanim materijalom, ali ovde ne držite sitan novac, nego sok ili grickalice koji umeju da se prospu. Onda ovo mekano nije prednost, nego mana. A ovde gde treba, nema ničeg mekanog. Ulegnuće je glatko i tvrdo i nema nikakvu funkciju. Ako gledate po YouTube-u razne snimke gde je testiran ovaj automobil, čućete zamerku da ostava ispred suvozača nije dovoljno velika. I to je tačno, ali samo za automobile koji imaju volan sa ove strane pravljene za englesko tržište. Ako kupite normalan evropski auto, onda, kao što vidite, kaseta i tekako ima više nego dovoljno mesta. Ukupna zapremina svih ostava za sitnicu Peugeot 3008 je, tako kažu, 34 litra. Uz dva povlačenja ručice i bez petljanja oko dodatnog mehanizma, do sada se otvarao poklopac motora samo na BMW-u, a evo od sada i na Peugeot-u. Ručica menjača nije ovde, nije ni ovde. I treba će vam desetak minuta da je pronađete gde? Evo ovde, iza upravljača, tako da ako dugo niste seli ni jedan Peugeot, treba će vam neko vreme da uopšte pođete sa parkinga. Ova glatka plastika iz upravljača ume da nervira jer stalno imate ocije negde u oku kada se vozite. Mada ne mora da bude tako, ako iskoristite rupu između ekrana i table, uzmete svoje zalihe hrane, lepo ih zavučete ovde i onda vam ekran pridržava vaše posluženje. Nije predviđeno za to, ali što da ne. Bilo kako bilo, Peugeot 3008 je od jednog običnog časovnika koji samo pokazuje vreme postao luksuzni časovnik, ali ne i skupocen. Dobro, cena od 32 do 35.000 evra nije mala, ali ako pogledamo da Volkswagen Tiguan sa sličnom opremom košta od 4 do 10.000 evra više, da Honda ZR-V košta od 10 do 15.000 evra više, onda i njegova cena ima sasvim drugačiji smisao.